Važnost ovog projekta i donacija čine da se učenici i zaposleni u školama osete uvaženim, budu motivisani da podignu lestvicu nastavnog procesa, umeća i znanja, ali da i koriste prilagođene edukativne sadržaje sa tendencijom primene i u samoj nastavi. Nama je velika čast i zadovoljstvo što možemo da se pohvalimo da smo dobili, da smo jedna od 11 škola u Srbiji koja je dobila pametnu klupu. Ministarstvo prosvete u saradnji sa Supernovom odlučili su da dodele pametne klupe školama, kažu, za postignute rezultate. Nama je zadovoljstvo ako smo po tome prepoznati i odabrani da dobijemo ovu nagradu. Pametna klupa je prosto trend, neka nova tehnologija, napredna, koja ima prvenstveno namenu da deci obezbedi besplatni internet i punjenje mobilnih telefona. Punjenje može da bude bežično i naravno sa USB punjačem, tako da još uvek deca nisu uspela da ovo hladno vreme i kiša da je više iskoriste, ali nadam se da kako naši učenici, tako mogu i naše komšije, prolaznici da iskoriste pametnu klupu i da za neke svoje potrebe i svoje namene. Pametna klupa se puni putem solarne energije i to je samo još jedan znak ekoloških kompetencija druge osnovne škole jer pripada projektu Eko škola. Iz ove obrazovne ustanove poručuju da će nastaviti da vode računa o prirodi i životnoj sredini, a poklon koji su dobili svakako im potvrđuje da su na dobrom i pravom putu.